ću ja da vidim tvoju vizit kartu. Gomi. Da, ja sam. Pa ti si genij. Ne razumem. Ja sam. Gomi. To imate venerično ime. Vi me zbunjujete. Priča samo glupost. Čuti kad ti kažem, ajde da popijemo još po jedno. Ponašaj se onako kako sam te dresirao. A jel hoćete da vam izvedem jednu tačku iz svog umetničkog programa? Nisam blesava, sam duhov. Po tebe čovjek ne možda dođe do izražaja. Usta ne zatvaraš. Ti uopšte ne živiš u duhu ovog vremena. Da ćutiš. A jel imate muziku? Ja bi prešao na konkretnu stvar. Pa došla sam da se javim na konkurs za udaju. Neka, hvala, meni se još živi. Ovo je stvarno nevaspitan. Znate, ja pratim oglase. Nosim cipele 47, ostalim dimenzijama neću ni da razgovaram. Znaš da nisi loš kad ste vi. Ja, boga mi, izjutra ništa ne konsumiram. Eto vidiš, a meni se diže. Pa sam tako naletela i na vaš. Veoma je provokativan. Baš si dobar. Pa nije ovo Minimaxovizija. Onda ne znam šta mu je. Gomi. Nije načisto po šantrcu. Nisam ja lud. Nego moj pokojni deda Milojko. Ako nešto primetiš, javi mi. Da preduzmemo daleko bilo. Ako mu se nešto desi, da ga spasemo na vreme. Ako ne možete da ga izlečite, da ga vodim kod vračarice. Pa ja ću zaista da zbrišem iz ove kuće. Gomi. Ali niste nam rekli vaše umetničko ime. Pušta! Kaki bakrači, kaki pušta! Gomi. Šta li će da radi? Ima da se upiški od osuđenja. A sad jedna lepa pesma. Tada sviramo. Nešto moderno. Moj milenko, lego je da spava. Kažu da je izvanredan talent. Mogao sam da pevam sa Madonom. Nadam se da nećete zameriti. Ma ne, nikako. Pa meni je baš zabavno. Pa dobro, sviraj šta hoćeš. Aj sad na 1, 2, 3, pazi! 3, 4, počinji. Poštovani ljubitelji dobre narodne muzike, pozivam vas da se družite sa nama uz najveselije pesme, čatere i voditelje. Posetite naš radio i doživite nezaboravne trenutke na www.veseljaci.eu. Vaš Gomi i ekipa Radio Veseljaci.